Pozdrav za doktora medicine i doktora vođenja YouTube kanala Pragmatikos. Ovo je doktor Petrović Kriv. Biću kratak, znam da nemate puno vremena. Tako je, da li mislite koronavirusom moglo biti početak posljednjih događaja, jer vakcina koja će biti protiv lek trebala bi da bude obavezna. Planiraju sve to nasilno kao i čipovanje u prvom koraku kazne. Pritisci i na kraju likvidacija, ko se bude opirao jer će biti pretnja ostalom stanovništvu. Znam da je to teorija zavere za mnoge, ali iskreno verujem da dolazi čas kada će se pokazati ko je vera, a ko ne vera. Molim vas da istrajete i da nam budete podrška dokle god možete. Opa. Opa. Jeste čuli? Čuli smo. Izvolite. Hvala. Vidi, prijatelju, da li će oni da uvode vakcinu? Da li će da uvode čipovanje? Da li će da uvode žigosanje? Da li će da uvode ovo? Da li će da uvode ono? To je tehničko pitanje šta će oni da rade. Mi ne treba time da se bavimo. Da li će da izmišljaju viruse? Da li će da izmišljaju bolesti? Da li će da izmišljaju neke nove teorije? To je tehničko pitanje. Ti kad padneš neprijatelju u ruke, kojom mukom će onda te muči? Ti ne trebaš se baviš pitanjem kojom mukom će da te muči neprijatelj kad mu padneš u ruke. Ti trebaš da se baviš pitanjem kako neprijatelju da ne padneš u ruke. To je pitanje kojim ti treba se baviš, prijatelj. Ti trebaš se baviš pitanjem kako da zbrišeš iz grada. Kako da se osposobiš za život u prirodi. U drugom koraku da razmišljaš kako da preživiš negde u šumi. Da se skloniš. Da spasiš živu glavu, da se prehraniš u šumi. Kako da koristiš vodu. Imaš na internetu da kupiš filtere koji filtriraju barsku vodu. Koja nije hemijski zagađena. Znači, filtrira od bakterije, od virusa. Koja filtrira razne vode u prirodi. Te vode uglavnom nisu hemijski zagađene. Imaš filtere koji nisu skupi. Da znaš kako da se prehraniš, kako napraviš kolibu, kako se skloniš. Za početak, sad u prvom koraku je dovoljno na selo da se skloniš. Ja na selu ne osjećam nikakvo vanredno stanje. U nas u selu je sve regularno. Ali kod mene u selu ne žive ljudi. Ima jako malo stanovnika. Pogotovo u ovom delu sela gde ja živim. Kad uđeš u moje selo, ima levo i desno. U ovom delu gde sam ja, znaš koliko ljudi živi? Jedan stari bračni par, jedna baba, druga baba. Na 30 kuće. Ove druge kuće prazne, niko ne živi. Zapuštena imanja. Nema niko. Ima grad duhova i selo duhova. Razumeš? Nema niko. Nema nikakve zaraze, možeš se šetaš kroz selo kad hoćeš. Izađeš u šumu, izađeš u livadu, plastenik. Nema vanrednog stanja kod nas. Tako da ti treba se baviš, prijatelju, kako da ti izađeš iz sistema. Kad ti izađeš iz sistema, neće niko od tebe da pravi čorbu. Ali ovi što su u sistemu, od njih će se pravi čorba. I sad se ja bavim pitanjem kako će oni od njih da prave čorbu. Da li će pravi čorbu sa lukom ili bez luka, ili sa solju, ili sa origanom, ili će stave malo senfa, razumiješ? Kako će od njih da pravi čorbu? Ja neću time se bavim. Ja gledam da ja ne budem u toj čorbi. Time ti treba se baviš. Pusti ti to, uveš će oni vakcine, on će da uvede. Uvode šta god hoće, brate. Uvode za buzdovane koji hoće da smrde po gradovima. Nekim uvode. Razumeš? Se ja bavim šta će oni da rade, razumeš, sa ljudima. Evo sad najavljaju da će ovo da uskoro da prestane, možda za negde mesec dana najkasnije. Ako prestane, odlično, ako ne prestane. Ako prestane, ajde da vidimo koliko će njih da proda stanovi i da zbriše na selo. Retki pojedinci. Dobro, prestane, ma ne, ovo sad bilo, to više neće se ponoviti, ma kaki. To je uvek tako bilo, ali koji su pametni, oni će da zbrišu. Doktore Stankoviću, ako ste raspoloženi za još neko pitanje, ja stojim na raspolaganju. Ja znam da ste vi vredni i orni.
ali moramo da završimo zato što imam neka pitanja koje ne mogu pred kamerom da vas pitam. Slažem se.